Di je problem? U daljini, kuješ, on. U to je problem. Tako da, ono, gradonačelnik Zagreba, ono, kuješ, to treba reći u facu, kuješ, u to je problem. Tako da, uopće, ono, ne stignem do tam rješavat. Da, ono, kuješ, pitaš me, zakaj. Daj, kujem ti, man. Ogođete mene da birate mrebene za gradonačelnika, pa to će da bude savršenstvo, jer ja sam bio gradonačelnik u Peći, sam bio 5 godina, u Gnjelan ima 2, u Prizrenu 4. Tako da ima bre Zagreb da cveta, da ima metro, da letaće vapi do česu jutro, da se jede burek sa vrhnjem, da bude bre savska korzo bre da u fičku. Gosin Klemi obećaja ako mene birate za gradonačelnika. Pa nek ću mu očet. Svi građani Zagreba, ono što nemaju, sad će imaju. Obađo, moće bolje. Biće javnih kuća ako gljiva. Obađo, očet. Žene noć će lutat okolo, bit će i ko šljuka. Obađo, očet. Nema to javne kuće, to ludlo će biti okolo. Obađo. Omladino, glasuj, mom. Ako opušite marihuanu, virajte mene za gradonačelnika jer ja ću je legalizirati. Ma reci samo obećaj sve živo i mrtvo što treba da će pobjediti, ma da, sve obećaj. Ma reci me tro, sve reci što treba da će pobjediti, ma sve obećaj, reci sve, dobro. Dobro, doviđenja. Če si glupko su. Recite, vi ste sad obećali puno toga. Da. A šta ako oni koji slušaju vaše obećanja, šta ako budu oni ozbiljno shvatili obećanja vaše? Što ste... Ne budu. Što vas kao potencijalnog gradonačelnika najviše iznervira u gradu Zagrebu? Pa gledajte, mene ovako jako živciraju. Ovi sa tamnićima dođu pa viću zelja, krompira... Krompira! Čuj me, recimo pa vidiš na izborima za gradonačelnika. I sad ti, šta si napraviš, šta? Pa vidite vi, ovako ću ja reći vama sad. Ovako, ljudi putuju na more, a to u stvar nije potrebno. Prokopa se neka rupetna, ima brate bager, ovo pa se prokopa dole rupetna, ispod Sljemena, dole Velebita, ovo, ono, ne znam ja šta. I onda more dođe u naš grad, ovdje ljudi se kupaju, šta će im drugo? Ja, onda znači ovdje, more u Zagrebu? Da.